Kada su ga te večeri hitno odveli u bolnicu. Vozio sam iza hitne pomoći. Pokušao sam da mu odnesem pidžamu i veš, ali Vrata su bila zatvorena. Rekli su da je životno ugrožen. And only the family could go inside. Ništa nije značilo što sam rekao da živimo zajedno. I da ga ja najbolje poznajem. Za njegovu porodicu ja sam neprijatelj. Plašim se da ćemo opet morati da se selimo. Primetio sam poglede komšija. Our landlord is a kind man. Ali ako sazna da nismo samo cimeri, We might have to look for a new home again. Voleo bih da možemo da podignemo kredite zajedno. I da konačno imamo naš stan. Voleo bih da se ne brinem šta će biti ako se neko od nas razboli. samo želim budućnost koje se ne bojim. Garanciju za to nemam. želim stvarnost jednaku za sve. Želim stvarnost jednaku za sve. Želim stvarnost jednaku za sve. Želim stvarnost jednaku za sve.